Za današnji video me inspirisala youtuberka Nails by Harley G, koja je osmislila video na temu mešanja svih lakova jednog brenda kako bi se dobila nova nijansa. Ta ideja me je oduševila, pa sam odlučila da pomešam sve moje Sephora lakove i napravim novu jedinstvenu nijansu. Za ovaj poduhvat su vam neophodne samo tri stvari. Jedna prazna ambalaža, ja sam isekla dno plastične flaše, zatim drveni štapić kako biste na kraju pomešali sve nijanse i jedna prazna bočica laka. Suština je da u plastičnu ambalažu ubacite nekoliko kapi svakog laka, jedan preko drugog, i da na kraju sa drvenim štapićem promešate nijanse i prespete je u bočicu laka. Uživala sam u ovom malom eksperimentu i jedva sam čekala da vidim krajnji rezultat. Meni se jako dopao jer je nijansa jedinstvena i nemam je u svojoj kolekciji. Pogledajte do kraja da vidite koju sam to nijansu dobila. Nijansa koju sam dobila je usklađen miks ljubičaste brown i sive boje. Mnogo mi se dopada jer obožavam neobične nijanse lakova. Novi lak koji sam napravila sam presula u prethodno očišćenu praznu bočicu laka i dala mu unikatno ime. Također formula je, kao što možete vidjeti tokom nanošenja, predivna, brzo se suši i prekriva jako lepo nakon prvog sloja. Ako se i vi odlučite da pomešate sve lakove jednog brenda, javite mi rezultati i obavezno mi pošaljite fotografiju na Instagram. Hvala vam puno na gledanju. Ukoliko vam se ovaj video svidao, klikom na ove prozore ovde možete pogledati još neke videe sa mog kanala.